Ljuba Milanović, policajac. Dovoljno. Kad ste vi došli u problem kao šef poskoka, kad ste shvatili da ste u velikom problemu sa ljudima koji su bili u dosluhu sa kriminalcima i možda koji... Pa onog trenutka kad sam osnuo poskok. Kako ste znali? Pa tad je sve počelo, u stvari. Oni su mislili da od poskoka neće biti ništa, mislili su da će poskok i cela ta priča biti njihova alibi akcija, da će se raditi ono što oni smatraju da treba da se radi. Naveli su ova 3-4 krivična dela za koja su smatrali da sigurno ne mogu da se reše, ali su mislili da će s time da talamba se i da će s time zamazivati oči. Niko nije računao da će se desiti to što se desilo. Ibarska magistrala je rešena tako kako je rešeno. Tu su dva pripadnika JSO-a tada privedena i, ajde da kažem, priznali krivično delo. Tad još nisu bili obuhvaćeni ni Legija, ni Rade Marković, nego samo njih dvojca. Njima je bilo ono kao što je već poznato, bilo obećano, i to je bio dogovor Legije i Đinđića, da će biti oslobođeni, da će dobiti nove pasoše. Sve to bilo spremno, ali sve to bilo spremno preko državne bezbednosti. Nije to rađeno privatno. Njima pasoše i pare spremao neki falsifikator, nego je spremala služba, odnosno deo službe. Međutim, kad je sve to zadokumentovano, tu je i nastao razdor između Đinđića i Legije, jer ovaj nije više mogu da ono što je obećao, i tu je nastao prvi raskol i više se nije... Đinđić je mogao da realizuje ono što je dogovorio. Tako je, zato što je bilo stvarno pravno dokumentovano. A što nije mogao da realizuje? Pa nije mogao, znači, nije mogao, nije Đinđić bio budala. Imali ste jedan proces gde je sve dokumentovano od A do Š, gde su oni privedeni, jer niko nije računao da će se doći prvo do njih, da će se doći do kamiona, da će sve ono što je bio predmet istrage u tome, da će to dovesti, dokle će dovesti. Znači, tadašnji načelnik DB-a i njegov pomoćnik su sve što su smatrali da je dobro, oni su rekli da su to oni, sve što je išlo protiv Legije, ono, to su prebacivali na mene i na poskok, i tako su manipulisali do jednog trenutka kad... A to je trenutak kad slučaj Đeruvija vi istražujete i... Pa to je trenutak tog čuvenog kolegijuma gde se bio... Na čelu stola je sedao Mihajlović, do njega je sedao Goran Petrović, do Gorana Petrovića Sreten Lukić, do Sretena Lukića Mile Novaković, do Mileta Novakovića pokojni Gagi Gvozden, do Gagi Gvozdena je sedao Karleuša čuveni i do Karleuše čuvenog ja. To je bila jedna strana stola, preko puta je sedao tadašnji pomoćnik tužioca Ilić, Goran Ilić, i još neko koga ja sad ne mogu da se setim. I kreće kolegijum šta je rešeno. Gagić Gvozden je bio zadužen za ovoga Stambolića, kao šta je on, Gagić Gvozden, a kaže nemamo ništa. A kaže, ti kapetane, pošto je Karleušu tako oslovljavao zbog određenih stvari, ovaj počne neku priču, da ovaj kaže, dobro, ajde kao. A mene, za koga je znao da ne pripadam celoj toj priči, znao je kakav imam odnos prema njemu, i onako, preko one stvari, kao, a šta imamo za Ibarsku, i ja tad izgovaram čuvenu rečenicu koja okreće sve naopačke. Rešeno. On ovako u jednom trenutku spušta naočare, kaže, molim, pa ja kažem, rešeno. U stvari, ja sam ovako sedao, ja kažem, rešeno.
U tom trenutku Sreten Lukić se naginje i kaže Milanoviću, pazi šta pričaš. Znači, tim rečima. Ja kažem ovako, reko, znam ja vrlo dobro šta pričam. Mihajlović ne, opet se okreće ka meni i kaže, kako to mislite rešeno, jel imate izvršioca? Ja kažem, imamo. Sreten Lukić se ponio naginje i izgovara rečenicu, Milanoviću, nemoj da trčiš ko ždrebe pred rudu. Ja se opet ovako naginjem ka njemu, kažem, nemam ja 15 godina, trčim kao ždrebe pred rudu, znam vrlo dobro šta pričam. U tome Mihajlović ponovo se obraća meni i kaže, ali imate ime, znate gde radi. Ja kažem, imamo, radi kod Gorana Petrovića. On se ovako okreće, Goran Petrović ga hvata za mišku i kaže, ministre, ministre, ajdemo do vas, do ovaj, ispričat ću vam sve o čemu se radi. A prethodno, znači, to je bio utorak. A ja sam sa informacijom ko je istero kamion i ko je vozio kamion došao u četvrtak u 2 sata noću. Kamion za Ibarsku? Za Ibarsku. Znači, nama je bilo kao kriminalističkoj policiji bitno ko je vozio kamion i ko je učestvovao u tom krivičnom delu. Pozadina i svega, to je nešto drugo. Znači, mi smo, zato vam kažem, mi smo našli kamion, ko je farbo, ko je prefarbo, ko je falsifikovao, znači, ono što se malo zna. Ja sam pisao krivičnu prijavu protiv dva generala policije. Znači, protiv dva generala policije je napisana krivična prijava. Pa jedan je bio Dimić, on je bio načelnik za Ljermontovu i to, i načelnik u Ljermontove, ne znam kako se zvao u to vreme, koji su tamo falsifikovali u papirima i to. Znači, to je sve nađeno i to niti je krivične prijave, nikad nisu pale, niti je bilo šta palo iz tog predmeta. Znači, ja dolazim u Beogradski centar, na Novom Beogradu je tada bio, tu sede Mijatović, sedi čuveni Goran Petrović, koga... Šef i zamjenik bio, je li tako? Koga nadimak oslikava kakav je i šta je, koji je imao taj, znaćete, pitajte, koji oslikava šta su ljudi o njemu mislili. Ajde da vam skratim, znači njegov nadimak je bio Juda. Ako neko da takav nadimak, verovatno ima razloga. I ja kažem, imamo ovaj koji je izvršilac, sa mnom je bio tad Pasquali. To je bilo 2 sata noću. Rekao, sklonite legiju sa ulice, idemo da hapsimo ovu dvojicu. U tom trenutku Petrović kaže, ne, može ništa sada, ja ujutru idem kod Đinđića, kod premijera na razgovor u 10 sati. I on odlazi. U tom trenutku kreće splet događaja koji meni tada, ni danas mi nije jasan, a tada pogotovo, Mijatović koji ostaje tu, zove dežurnu službu republičkog MUP-a, razgovara tamo s nekim i traži 3 interventne ekipe da dođu ispred Beogradskog centra. U tog trenutka oni, Goran Petrović, dobijaju zaštitu, oni porodice, mislim da se čak dislociraju u DB tada, ili bio, ne znam, možda je čak tad bio DB u stvari, jeste, još je bio DB. Meni ne pomnio, pazite, oni, a mi koji smo došli do toga, ostajemo na vetrometine. Znači, pazite, to je bio, znači, četvrtak na petak,
petak, subota, nedelja, ponedeljak. Ni utorak ništa ne bi bilo da nije bilo, da nije bilo ovog razgovora. Eto, to vam je politička pozadina svega toga, ko razume, shvatit će. A šta bi još, mislim da je sve drugo rečeno što se toga tiče, mislim da, e da, pitate me kako je došlo do toga, radići jedno drugo krivično delo, mi dolazimo do podataka za Ćuruviju, da su tu bili prisutni ljudi iz JSO-a, tražimo da oni budu privedeni, tu kreće. Koga ste tražili da se privedi? Pa dvojcu iz JSO-a, sad je to... Da li iz JSO-a ili iz državne bezbednosti? Ne, iz JSO-a. Iz JSO-a. Tu dolazi do razgovora s Gurijem, Gurija sa Legijom, moj razgovor čuveni sa Legijom i moja čuvena rečenica posle 45 minuta razgovora, oči u oči, znači čuvena rečenica koja se nažalost obistinila kao i sve drugo. Kad sam mu ja rekao posle ovog razgovora, Legija, najebat ćemo i ja i ti, što je i bilo. Ispostavilo se da je to tako. Vi ste posle tog razgovora sa Legijom smenjeni i... To je bilo, taj razgovor je sa Legijom bio u nedelju, moj razgovor sa Miletom kad sam saznao u sredu, u petak uveče u 6 sati je doneo rešenje, onda okupio sve prisutne iz poskoka, održao jedan, ajde da kajem, govor, gde je rekao da ne bi došlo, da sutra ne bi bilo rekla kazala, da se zna zbog čega sam ja sklonjen, da se zna šta je rađeno, kako je rađeno, šta je sve urađeno za svoje to vreme. I to je bio naš rastanak. General Boško Buha ubijen u vreme kad je poskok postojao ili? Ne, posto toga. Posto toga. Zato što znam za priču da su vam došli dvojica ljudi koje ste vi doveli u poskok da budu operativci koji su kasnije postali veliki načelnici, veliki igrači nakon ubistva premijera Đinđića. Pa dobro, došli su kod mene dvojica operativaca, ali ne iz poskoka, oni su, nisu bili iz poskoka, da se razumemo, ali su došli za Ćuruviju. Gde sam im ja u diktafon koji sam tražio isključio da predaju tužiocu, gde sam im ispričao sve od A do Š i zamolio ih da to daju tako autentično tužiocu. Oni su posle postali ovo i da su oni rešili Ćuruviju i... Zato što postoji priča i za Boška Buhu da su vam došli Rodoljub Milović i još jedan čovjek. Ne. Kad se radila istraga i da su otprilike rekli da su šokirani time da neki kriminalci vode uviđaj tu i da upravljaju policijom. Bilo je razgovor, ali nije, nisu došli, nije tako, oni su došli po pomoć, po izjavu i tako su i nastupili. Šta su oni posle, kako je to, šta je urađeno sa tim snimkom i kako je rečeno, ko je to šta uradio. Posle se videlo po tome da su oni svi, ali to je priča s početka razgovora. Znate kako, većina njih, posebno tadašnji DB, čija tadašnja moć se zasnivala na mistifikaciji i slušanju ko je koga i zbog čega, i oni su tu napravili ogromnu moć. Kao što i crnogorska služba ima ogromnu moć, upravo znajući ko je koga. Nije tamo, pazite, u Crnoj Gori se ne zasniva moć na tome da se zna šta koji kriminalac radi, jer to znaju, njihovi su, oni su ih i napravili, znači za njih to nije tačno. Ali pazite da šta bi se desilo u Crnoj Gori kad bi se pročulo da je kum bio sa kumom u takvoj jednoj sredini i da je bio
prijatelj sa prijateljevom ženom ili sa rođakovom ženom ili... Znači, tu, u tome leži njihova moć ucenjivanja i ovoga, ne u vezi kriminalaca. To što se tiče kriminalaca, to je tamo, ja sam to slao, jer mi nije bilo jasno. Pazite, oni imaju skraćenicu, skraćenicu interesantna lica koje oni drže pod kontrolom, imam negde sad zapisano, nisam ni razmišljao na tu temu. Bezbednosno interesantna lica. I kad god nekog uhapse, oni kažu to je bezbednosno interesantno lice, uhapsili smo ga na osnovu mera koje su prema njemu preduzete. I jedno, drugo, treće, peto, ja posle nekog istraživanja toga vidim, oni drže sve pod, njima su sve bezbednosno interesantna lica i sve drže pod kontrolom, a dešava se to što se dešava. Znači, jedna totalna nelogičnost na koju sam ja ukazivao, skretao pažnju, ali suviše to bilo mekano da bi pokrenulo neke stvari. Kako ste vi doživjeli ubistvo premijera Zorana Đinđića i priču o Zemuncima koji su zajedno sa Legijom optuženi, kasnije osuđeni, da su to izvršili i Ljubiši Buhić umetu kao čoveku koji je postao svedok saradnik? Tu ima jedan interesantan detalj. Ja sam u to vreme bio Kočović, ali u vreme ubistva Đinđića, odnosno nekih desetak dana pre toga, ja sam bio... Ne, ja sam bio u službi. Ja sam bio u službi, vodio sam se u petoj upravi ili za obezbeđenje lica i objekata. Znači, pripadao sam toj upravi. Zvanično i imao sam legitimaciju, ali sam bio kod Čovića i to je Čović izdejstvovao da dođem kod njega u svo protivljenje, posebno Sretena, Lukića i svih, ali Čović nije podlegao tome i onda sam prešao kod njega. Znači, nedelju dana, Đinđić je ubijen 12. utorak, ja mislim da je utorak. Utorak, ne, evo, proverite. Mislim da je utorak. Mene uveče zove čovek visoko pozicioniran, da nema potrebe sada da kažemo i ko je šta je. I zove me telefonom negde oko 9 uveče iz Nemačke. To je bilo neposredno posle Limesa. A ja sam stvarno tad bio, nisam bio na poslu, nisam bio tih par dana na poslu i samo sam ovo propratio onako, nisam hteo da se zamaram s time i ja, kažem, šta se dešava, kaže, gotovo je. Sad, pazite, on zna o čemu priča, ja ne znam o čemu on priča, ja kažem, šta je gotovo, pa kaže, gotovo je. Ovi kaže, idioti, gotovo je, idioti. Kažem, koji idiot, pazite, sad ja što više postavljam pitanje, on misli da su to fore policijske i da ja kao sad nešto pričam drugo. Uglavnom, u daljem razgovoru, on kaže, gotovo je, završeno je, nemamo život, to je završeno. Spuštamo slušalicu, ja dva dana, tri se borim, jer ja nisam bio za Đinđića, ne protiv Đinđića kao Đinđića, daleko od toga, ali protiv ljudi s kojima je on bio okružen i znajući celu pozadinu, cele te priče, ne gledajući neku širu sliku, ali meni je bilo dovoljno ko je pored njega i kako je to sve funkcionisalo. Odlazim u petak u 12 kod Zokija Predića, koji je tada nešto kod njih bio u nemilosti, ne znam iz kog razloga, možda čak i zbog mene, nemam pojma, posle on meni jednom prilikom to
odnosno njegova supruga jednom, onako kroz neki razgovor kad je on umro, kao pa možda je to sve bilo zbog... Aha, zbog vas. Zbog mene. Što meni u tom trenutku bilo malo onako... Ali on je u tom trenutku radio TV Politici, je li tako? Ne, tad je sklon, on je bio u Politici, ali nešto su ga baš onako skrajnuli iz cele te priče. Sećam se petak 12 sati, znači petak pred ubistvo Đinđića i ja dolazim i sa mnom znajući cijelu moju genezu, pošto smo kućni prijatelji, znajući sve i znajući zašto sam bio dole i celu tu priču. On sasluša i onako kaže, vidite, ja to ne mogu da, to je iznad mojih mogućnosti, iznad mojih moći. Sad ću da okrenem i okrene čoveka vrlo bliskog Đinđiću i kaže, ovde mi je čovek koji ima, mislim da ima dobre podatke koje se tiču ubistva Đinđića. Ja ne mogu o tome da odlučujem. Mislim da bi bilo dobro da ga ti saslušaš, da čuješ šta ima, pa rešite dalje šta ćete, kako će. On kaže, ok, ko je čovek? On kaže, Ljuba Milanović. Ovaj spusti slušalicu. Neću vas pitati ko je čovek, zato što je po nekim mojim saznanjima... Živ i zdrav. Živ i zdrav, da. Ajmo tako da kažem. Da, da kažemo za njega. Kao i većina koji su bili deo cele te priče. A posle su sve to iskoristili u svoju korist i okrenuli i oni su ispali spasioci. Države i uveli vanredno stanje i uradili sve to što su radili, a bili su najodgovorniji za ovo što se desilo. Ali to ima. Istorija će to rešiti. Vi ste nakon toga postali, između ostalog ste bili i specijalni savjetnik, čovjek je preminuo prošle godine, Zorana Stankovića, tadašnjeg ministra zdravlja, specijalni savjetnik za... Borbu protiv korupcije u ministarstvu zdravlja. I u to vreme je pokrenuta ona afera oko vakcina. Sećate se koje je trebao da bude saslušan i bivši ministar zdravlja, ali nije bitno to. Ja sam tad sa vama prvi put stupila u kontakt kao novinar i uspjela sam, iako ne znam kako, da vas odobrovoljim da napravimo razgovor. I vi ste mi u tom razgovoru pričali ste o korupciji u zdravstvu, ali onda ste mi rekli jednu veoma, veoma zanimljivu stvar, da razgovor prekidamo jer nećete više da budete, jer vi ne želite da budete pokretna meta onima koji su ubili ministra zdravlja Bulatovića. Otprilike. A zašto ste mi to tad rekli? Pa, ovo je pitanje što je kao vrlo kompleksno i moram, ima svoj početak, ima i svoj kraj. Ja sam tad, po povratku iz Zagreba, verovao sam u ono što se dešava, verovao sam u promenu, verujem i danas. Ja sam uvek idealista i verujem uvek, da verujem u borbu. Tada je počeo nešto novo da se dešava u Srbiji i tada je to osnovana ova stranka SNS. Ja sam verovao u tu promenu, verovao sam, tada sam poznavao prvog čoveka, drugog nisam poznavao te stranke. Ne mislim na gospodine Šešelj je bio već tada u ovo, ali pričam sada o prvom čoveku SNS i o drugom čoveku. Znači, prvog sam poznavao, drugog nisam poznavao. Prvi je Toma. Pa dobro, mislim, zna se ko je prvi, zna se ko je tad bio drugi. I ja sam verovao u tu priču, samo inicijativno sam se na svojoj mesnoj zajednici otišao tamo, ovo, bez pompe, bez ičega i nisam tome pridao nikakvu bitniju. E,
I ja sam tad bio u advokaturi, radio sam u jednoj jakoj kancelariji i uveče me zove moj mentor i prijatelj i kaže, sad će te zvati jedan čovek, ponudit će ti nešto, moje mišljenje da treba da prihvatiš to. Evo, pričam mu od reči do reči kako je bilo. Ne pitam ja ni ko je, ni šta je, za 10 minuta zove čovjek, meni poznat glas, ali više sam koncentrisan na ponudu nego na... A zašto vam ovo pričam? Sve to ima duboke korene i sve se posle, sve dođe na svoje, otprilike. Čovjek kaže, idi sutra u Ministarstvo zdravlja, primit ćete tamo ko je zadužen za kadrove, levo, desno, i kaže, pitali su, treba im čovek. Kad su pitali šta hoće, oni su rekli to i to, ovaj je rekao, ja imam jednog samo, ako hoćete ovako, imam 1001. Ne, ne, kao hoćemo stvarno. Onda kaže, imam samo jednog kandidata, jedan predlog. Ja zovem, pošto sam bio član SNS-a, znajući da je ovo suprotstavljena strana, ali razmišljam, za mene idealistički u tom trenutku, ja kažem, gledaj ovako, to jeste suprotstavljeno, ovde se radi o zdravlju ljudi, zdravlje ljudi ne bira stranu, smatram da je ovo čist penal za nas koji možemo da iskoristimo sa time da kažemo, gledaj, mi dajemo svog čoveka koga smo mi projektovali za određene stvari, za borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala, jer ja sam u to vreme već bio promovisan u stranci za borbu protiv kriminala i za nedelju dana je bio čuveni onaj panel u Sava centru na tu temu. Vodio je Marko Đurić i mislim da je Selak bio, ali Marko Đurić je bio nosilac tog posla. Ja zovem čoveka stranke s kojim sam bio dovoljno blizak, ne želeći da opterećujem ni prvog ni drugog čoveka, s drugim tad nisam ni imao direktnu komunikaciju, s prvim jesam, ali smatrajući da ima ovaj mu je mnogo bliži, da će preneti onako kako treba da prenese. Ja mu kažem, vidi, pozvan sam, idem sutra na razgovor, obavesti koga treba da obavestiš i kaži mi šta se dešava, o čemu se radi. Nema problema. Znači, ja u petak odlazim na razgovor. Na razgovoru mi je rečeno da sam najozbiljniji kandidat i to, ali treba to da aminuje ministar i da dođem u ponedeljak u 9 sat, 15 do 9. Ja izađem, obavestim ovo, kažem takva i takva stvar, kaži mi, ne, ne, nema problema, nema problema. Ja, verujući da nema problema, odlazim u ponedeljak na razgovor u 15 do 9 sa pokojnim ministrom Stankovićem i on kaže, ok, u 9, kaže, sedite vi tu, dolaze, počinje kolegijum i on me na kolegijumu predstavlja kao specijalnog savjetnika. Ja izlazim, zovem ovoga čoveka s kim sam pričao, a zašto to spominjem tog čoveka, jer taj čovek je postao vrlo interesantan za neke druge stvari, koje sada su otprilike možda se tek razjasnile. Ja mu kažem tako i tako i on kao, ok, preneću ja, ja sad ne znam šta se dešava u stranci, kako je to primljeno, ali smatrajući da je ovo onako, ja mu prenesem, neko ovo je super, ovo može da se iskoristi, međutim, vidim da nema odande povratne informacije onako kako sam ja očekivao. To je znači bio, ja utorak zovem Marka, jer sam ja bio sa Markom nosilac tog panela, ja onako prvo kroz šalu kažem, Marko, jel mogu ja uopšte da dođem kao gost, sad ja okrećem na šalu da
I vidi Marko koja pokoj, pošten dečko, poštena duša, koji ne zna da laže, koji ne zna ono, vidim ja da, pa kao, hajde, vidjet ćemo. Kažem, dobro, vidjet ćemo. Znači, to je bio utorak, to je bilo sljedećeg utorka. Ja sljedećeg utorka u 9 sati, jer vidim da nema nikakve reakcije, nema ništa, spakujem u koverat adresiran na stranku, člansku kartu i puštam poruku Tomi Nikoliću. Prvom čoveku. Sa time, sa obrazloženjem, to je to. I da u slučaju, odnosno da pošto se, ako se ne zove ono, da puštam i da izlazim iz stranke. Dobijem neku informaciju neproverenu da on sa tom porukom odlazi kod drugog čovjeka koji nema veze sa time i koji mu kaže ja ne znam o čemu se radi, što je se ispostavilo posle stvarno tačno, a da je u stvari gluvi telefon bio u ovom čovjeku kome sam ja verovao i koji je bio blizak i prvom i drugom čovjeku i koji je trebao da prenese sve onako kako se dešavalo i da oni daju povratnu, da li treba da prihvatim, ne treba. Uglavnom, ja ne dobijem ni od prvog čovjeka poruku koju sam uvijek dobio pre toga, ali okej, ja pustim i to ode. I nastavite da radite? I nastavim da radim, isčlanim se iz stranke zvanično i onda dolazi ono što za mene u tom trenutku nije bilo ništa tako spektakularno, ali se pretvorilo u spektakularno. To je to gostovanje na RTS-u. Gde mi ministar u jednom trenutku zove i kaže, poslali su 3 pitanja, evo vam ono, sutra se pojavite na pozadina cele te priče, znači ljudi, pošto je bilo objavljeno dosta u medijima da sam ja postavljen i gde sam postavljen, ljudi počinju da se javljaju, počinju da se interesuju i izlaze sa raznoraznim slučajima korupcije od lekara pa do ovoga. Ja nisam smatrao da to sa lekarima, to nije posao. To je neka praksa, da sad ne pričamo o tome, ali su se tu pojavile ozbiljne priče koje su za neverovati čak i za mene, koji sam mislio da sam dotle sve video što se tiče kriminala. Pa i ubistvo ministra. Između ostalog. Znači, ozbiljne priče. Međutim, ja sam tu bio i sečen jer ja sam sve to slao MUP-u i tužilaštvu, jer to je bilo neko preko koga je to jedino moglo da se reši. Video sam da nema povratne, da to sve se baca u kantu i u meni je rastao bes jer su ti ljudi koji su meni verovali. Ja sam nisam mogao da im objašnjam, znate, ja ne mogu ovo ono, ako ne možeš, onda se skloni odatle. I onda ste iskoristili to svoje zadovoljstvo? Ne, to opet vam kažem, mene malo ko poznaje, ja nisam znao ni šta ću reći, ni da li ću, znači ja sam išao i moja glava je bilo kao one u tomboli, nisam znao koji će broj izaći uopšte u tom trenutku. Znači, sećam se, išao sam pešice od Slavije kroz Tašmajdanski park, znači pun jeda, pun gneva i stvarno nisam znao o čemu ću pričati. Pitanja nisam ni pročitao, by the way. Voditeljka je bila Nataša Miljković, fina onako sve, Bog zna kako, i kao sedite tu, ona koja je sekretar režije, nema pojma. Sve, Bog zna kako, kao, a šta ćete da, kao i vi što imate, a šta ćete na prvo pitanje? Ja kažem, ne znam, vidjet ćemo. Ona kao, hi, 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 kao drugo pitanje, pa ja kažem, vidjet ćemo. Ja kao, sad me već malo plašite. Znači, pričam kako teče razgovor. Počinje, to ja ne znam, verujte, eto, nikad nisam pogledao taj snimak. I ja, verujte mi da ja ne znam
šta sam rekao. Pa rekao ste da se drže papiri o korupciji, ne, u fiokama, ne, da sve ide iz kabineta Borisa Tadića i Mike Rakića. Prvi put tad prozvao, to znam. Prvi put tad i njega. To je u vreme dok je Demokratska stranka bila u velikoj na vlasti. Ništa je bilo u vlasti, znači Mike Rakić je tada bio gospodar života i smrti. Koga niko nije smeo da spomenu, niti ga iko spomenuo dotle, koga sam ja direktno optužio za sve što se dešava, da je on najodgovorniji. Završava se intervju, Nataša ovako sedi i kaže, ja ne mogu... Ne, to kaže, ja ne mogu da ustanem, kaže, meni su se noge odsekle, tim rečima. Ova sekretar režije ovako stoji... Kako je Dijanić reagovao na to? Sad ću vam reći, ne pomera se. I čuje se aplauz. Kad se to, ja ne registrujem ovo, mislim da je to negde neka druga emisija za sistina, stvarno nemam pojma. Izlazim, pa nisam stigao do pola Tašmajdanskog parka, ali verite, kreće haos. Znači, telefoni, znači, haos. Bukvalno, koji ja tada ne doživljam na taj način, ja sam rekao ono što sam mislio i za mene tu priča počne. Sada vam, Tijanić kako reaguje tako što je kaznio ove snimatelje po 20-30%, jer su to u stvari bili snimatelji koji su aplaudirali spontano posle toga. I onda tu sada kreće... počeo od grupa koje su formirane, pošto ja tad nisam ni pratio Facebook, ne pratim ga ni danas, Facebook grupe, pregleda nekih milion, sa natpisima, da vam sad ne pričam, ljuba ovo, ljuba ono, znači kreće ovo. Tu se sad pojavljuju, posle izvesnog vremena, pojavljuju se ozbiljni likovi i raznorazne ponude, počeo od osnivanja nove stranke, pojavljaju se tu i Ino Faktor, neki ljudi, ne prvi naravno, neki njihovi sateliti, da li jesu, tako su se predstavili, nije bitno. Međutim, ja sam video i procenio da sad skratim priču, da to nije priča koja mene interesuje i koja bi se ja snašao, jer tu čim počinje da se priča o novcu, pri tome da za uzvrat ne traže ništa i da je tu čime novac, ja sam rekao, ne, gospodo to... Ti ste stvarno stekli poverenje građana i činilo se da će dolaskom SNS na vlast doći do vašeg angažmana, upravo to je borba protiv organizovanog kriminala, ali to se nije desilo u tom početnom... Pa moram to da vam razjasnim, znači... Cela ta priča traje tako kako traje. U jednom trenutku ja od ovog čoveka koga sam spominjao dobijam poziv, mi se viđamo kod hrama Svetog Save i on mi tu prenosi da prvi čovjek hoće da se vidimo, da ovo, da ono, da je tu sve jedan nesporazum i da ja prihvatam to, jer smatram da je to sasvim normalno u tom trenutku. Iz kog razloga još ni, zašto sam prihvatio, a zašto nešto nisam prihvatio, smatrao sam da razjedinjenje Srbije nije dobro, da treba da se, mislim, kažem, opet jedan idealizam koji kod mene stalno provejava, uglavnom prihvatam taj poziv, odlazim u stranku, tu sede prvi i drugi čovek. Prvi mi se obraća, jer sam s njim bio... Je li prvi sa drugi ili je stvarno prvi, prvi je drugi? Ne, prvi tada. Pričamo o tom vremenu. Svi zna se ko je tad bio prvi, a ko je bio drugi. Drugi ćuti. Jer sam sa ja prvim imao do tada komunikaciju
sa drugim čovjekom sam se upoznao, Bog zna kako, sve u redu, ali nismo imali nikakve ni aranžmane, ni razgovore. Ništa više od toga. Kaže, da li ti prihvataš da ispred SNS-a budeš nosilac, jer to je tad bio i slogan i sve, borba protiv korupcije i organizovanog kriminala. Ja kažem, prihvatam, mi tu se pozdravimo, ono, izljubimo, sve u redu, jako s moje strane jeste, kao što i jeste bilo, i mene sutra, pošto su tad bile one svakodnevni obraćanje mediji, preko medija, ispred vlade Srbije, Marko Đurić me predstavlja kao nosioca borbe protiv korupcije i za ispred SNS-a. Tada mislim da ste se vi javljali da imate informacije da ako sve to bude, u stvari kad se završi, da ću biti specijalni tužilac. Raznorazne tu, znači od do. U jednom obraćanju, baš je bilo ispred tržnog centra na Novom Beogradu, prvi čovjek je ono i kad je završio, mene vidi u, pošto sam tu stajao, kao ovaj, Ljubo, dobro da si tu, spremaj lisice. Ja kažem, nemojte vi da brinete, ne, spremaj lisice, treba će više nego što imaš. Ja kažem, dobro, ako vi tako kažete, spremit ću. On sede u kola, a njega vozi, i tada ga je vozio čovjek koji je iz Požareca, Dugi. Ono koji je posle ispričao tu anegdotu nekom u Požarecu, pa meni preneto. Naravno, kad su seli unutra, on se obrati Tomi i kaže, šefe bre, on je bre lud bre, on će, a on priča onako, kaže, on će sve po apsi bre. Pa ovaj kaže, da, kao zato i treba. Dolazi do 12. Odnosno, je li tako? Izbori. Nikolić pobeđuje. Ja se ne javljam 2-3 dana dok ne prođe ova euforija, puštam poruku gdje čestitam, nema odgovora prvi put. Za sve te godine koliko smo se znali, uvijek je odgovarao na svaku poruku, znači jedan stvarno korektan odnos. Ja za 2 dana puštam drugu poruku, ne znam koja je sadržina, ali otprilike da vidim šta se dešava. I treću poruku puštam krajem nedelje gde kažem vidim, razumem, sve u redu, hvala na svemu, doviđenja. I tu se moj odnos sa Nikolićem prekida i jedno smo se posle videli na nekom prijemu. Ali onda čovjek broj 2... Ne, samo, sad, tu je, u celoj, njemu je jako blizak čovjek preko koga je išla i prvobitna komunikacija, koji je tada izabran za njegovog saradnika i za koga ja sad osnovano sumnjam da je radio sve to i da on stoji za toga da ne dođe do bilo kakvog mog angažmana od strane Nikolića. Znači, Nikolić je tu popustio. E sada, postavlja se jedno pitanje, pošto se sad ispostavilo da je taj čovjek vezan za neke strane, za jednu stranu službu, ja sad samo postavljam, znači, ne sumnjam više da je on uticao na to, samo ne znam da li je tad to uradio pod uticajem strane službe po njihovom diktatu, to ne znam i ne mogu da tvrdim, mogu samo da nagađam i da sumnjam, ili je to uradio
iz neke ljubomore, zavesti ili plašeći se da ja ne dođem na neko mesto koje, jer on je, mislim, amater u tom poslu, a voleo bi da bude to što ne može da bude. Znači, to su dva motiva, ali sada, kad pogledate ovako, sve je moguće. Znači, i jedno i drugo. Možda čak i jedno i drugo. Dobro. Tu dolazi do prekida tog odnosa. U tom trenutku mene na razgovor zove drugi čovek i među nama se tada javlja jedna vrsta odnosa koji traje i do dan danas, gde on meni nudi određeno mesto koje ja tada ne prepoznajem, odbijam, u smislu tražeći nešto mnogo niže, koje i on čak kao po ovo je mnogo niže. Ja sam tad obrazložio to opet idealistički, ja kažem, ja smatram da... To je veliko bilo mesto na upravnika CZ-a, tako? Ne. Jedno ozbiljnije mesto, gde je njemu verovatno trebalo da više pomoći, koje ja tad nisam shvatio. On je imao tad, i tada imao viziju i mnogo širu sliku nego ja. On je smatrao da na tom mestu, ja sam smatrao da treba nešto mnogo prizemnije što se tiče toga. Koje je on mesto preferirao u tom trenutku za vas? Pa nebitno je sada. To sad više nije bitno, bitno je da ja to nisam prihvatio, ne znajući da to kolo se okreće vrlo brzo i sad vi dok dođete ponovo, pazite, nemamo vremena da, pazite, ta stvara se država, dešava se to što se dešava, imati sreću da vas uopšte odvoji vreme za vas, da priča sa vama je nešto što treba ceniti i poštovati, a kamo i za sad... Ali ipak vas je poslao na jedan razgovor, da se dogovorite. Kako? Poslao vas je na jedan razgovor, imajući neku viziju. Jeste, to je bilo kasnije, kažem, on je, ja sam odbio već pre toga, i sad dok se ponovo vratio krug, dok sam ja došao na red, došlo je do toga, da idem kod Nebojše na razgovor. Ja sam znao da idem na razgovor i mogo sam ja da postupim tu i da pričam ovo što Nebojša hoće da čuje i da prođem na tome. Međutim, ja sam sa sobom razlučio da li ja to hoću i da li ja to mogu tako i koliko ću ja izdržati u celoj toj priči, da li meni to toliko znači. Razgovor se završio tako što je on rekao da će me zvati, da će mi, ja sam rekao, vidi, ne pitan te kakva je odluka, ja samo tražim jedno kućno vaspitanje, da mi izjaviš šta si rešio, znači na tebi odluka, i nemoj da mi obrazlažeš ni da ni ne, šta mi, ako je ne, ne je, ne treba mi obrazlaganje. Međutim, on se nije javio i onda sam mu ja poslao jednu onako poruku. Neprijatnu. Pa za mene prijatnu za njega, ali s obzirom kakav je to, mislim da i njegov obraz, mislim da to ga nije dotaklo uopšte, tako da sam džabe bacio 2 dinara za to, ali mislim, baš sam sebi olakšao onako. I svo vreme njegovog tog, koliko je to trajalo, ja sam bio, imao o njemu mišljenje tako kako sam imao, koje se pokazao i sada kako je. Jednom prilikom, kad se opet odlučivalo gde ću, šta ću, pa ja sam postavio samo jedan uslov, rekao sam, vidi, ne sve prihvatam, naravno, sve što treba ovo, samo imam jedan uslov i sad, znate, uvek mislim stavim. Šta će tražim nešto, ja kažem, vidi, samo da se ne bojiš ne pita za to. Ako se on bude pitao, znači u startu odbijam bilo kakvu priču. I
eto, to je sada, kad pogledate, opet sam bio preteča nekih, preteča nekih stvari, hteo, ne hteo, to izgleda neki moj krst koji nosim i mnoge stvari se dešavaju. Ali onda se upuštate u novi izazov, odlazite kao u Crnu Goru ispred ambasade Srbije u Crnoj Gori za faktički operativca prvog. I tu se susrećete sa onim grupama kriminalnim u Crnoj Gori. S kojim ste vi uopšte predznanjali otišli? Kad su oni u pitanju? I da li ste znali u šta će se taj sukob, u šta on prerasta i do kojih razmjera ide? Pa gledajte, ono što treba da se zna, ja sam otišao i bio zadužen za taj bezbednosni aspekt, upravo znajući šta se dešava i kad je to počeo da se preliva, znači ta cela crnogorska priča, kad je počeo da se preliva prvo na beogradski asfalt, a onda u naše institucije bezbednosne, znači i u BIA i u MUP. I moja jedina uloga, znači, stvarno je bila, znači, poboljšanje i odnosa sa Crnom Gorom. Znači, nijednog trenutka ja nisam učestvovao ni u jednom političkom, niti bilo kakvom segmentu. Ja čak nisam upoznao ni jednog od ovih političara, ni jedne, ni druge, ni treće strane, jer nisam jednostavno hteo da se upuštam u tu priču. Glavni zadatak je bio doći do određenih informacija, preduprediti neke bezbednosne akcije koje bi bile uperene protiv Srbije i protiv pojedinaca i rukovodstva Srbije. I sreća moja da za vreme mog mandata, koji je prekinut zbog privatnih razloga, nije tad bilo ni došlo ni do kakvog incidenta, niti čak šta. Pa dobro, ja sam, pazite, vi znate da sam ja prvi koji je javno apostrofirao i rekao da je za mene to nije ni Kaščelan, ni Vukotić, ni Zvicer, ni to, nego da je Zoran Lazović taj koji je alfa i omega Kavačko klana, što se vremenom opet pokazalo kao tačno posle 2-3 godine. Pa možda čak i više. Znači ja sam tad... A da li ste imali informacije dok ste bili u Crnoj Gori da o principima Belivuka, šta radi ta navijačka grupa, u što se ona takođe izrodila, u kakvo zlo i da ljudi u Srbiji nestaju... da su na neki način povezani i sa Kavčanima i sa Škaljarcima? Pa gledajte, ja sam tad bio vezan za dešavanje u Crnoj Gori i kao što sam mnogo puta do sada izbegao da pričam o aktualnoj situaciji oko grupe Belivuk, tako bih izbegao i sada jer ne želim da učestvujem u tome, nisam direktno, ja sam bio i obaveštavao šta je bitno bilo za ljude iz Crne Gore, a smatrao sam i smatram i dan danas da ono što se dešava u Srbiji, da je to pitanje i problem ljudi i službi naših ovde, tako da ne bih mešao, znate, ne bih došlo do suete. Pričali smo o prošlosti i kako se može popraviti budućnost u tom, u svemu ovome što smo sad pričali, imali uopšte nade za nas u tom smislu da se bezbednosno, da se na neki način borba protiv organizovanog, da se organizovani kriminal svede na neki nivo, da ne kažemo da oni vladaju ovom državom? Znate kad ću znati? Imate jedan subjektivni moment i jedan objektivni moment. Ajde da prvo krenemo od objektivnog momenta. Znači, bit ću onog trenutka kad budem video da u svemu tome učestvuju institucije, bilo ko da je na čelu tih institucija, a ne pojedinac. Što je, nažalost, tako.
a vi razumete i nadam se da će onaj ko ovo bude gledao razumeti šta hoću da kažem. Što se tiče subjektivnog, onog trenutka, pošto ja već dugo kao mantru vrtim jednu rečenicu, već nekih tamo, kad sam prvi put izašao, rekao sam da mi imamo najbolje policajce, a najlošiju policiju. Onog trenutka, sad, ako me neko pozove i bude pitao šta mislim pod time, kad, ne od vas novinara, vi novinari ste me to uvek pitali šta znači, ali neko od odgovornih, kad me bude pitao šta to znači i kad bude hteo da sasluša šta sam time hteo da kažem i ako to bude hteo da primeni i da promeni, onda ću smatrati da ima nade za sve ovo. Ali ako, pazite, da niko se ne bavi tim pitanjem i da kaže čekaj šta to znači prilike, onda znači da ne razumeju celu problematiku. Jer je sve to lepo obući uniformu i izaći na ulicu i sve to ovako lepo i atraktivno i to, ali suština je razumeti šta je stvarni problem ovde i kako se protiv njega boriti i ne samo ga locirati i definisati, nego izaći sa rešenjem, a za rešenje treba imati i glavu i onu stvar i ono dole da bi se to rešilo, a mislim da to sad malo ljudi imam, za sad možda jedan, a sebe ne računam jer nisam u poziciji. Hvala vam na razgovor, Miroslave, puno. Molim.